Psalam 108. Gotovo je srce moje Bože, pjevaću i hvaliću zajedno sa slavom svojom. Prenise psaltire i gusle, ustaću rano. Slaviću tebe, Gospode, po narodima, pojaću tebi po plemenima. Jer je svrh nebesa milost tvoja i do oblaka istina tvoja. Uzvisi se više nebesa Bože i po svojoj zemlji neka bude slava tvoja. Da bi se izbavili mili tvoji, pomozi desnicom svojom i usliši me. Bog reče u svetinji svojoj, veselit ću se, razdijelit ću Sihem i dolinu Sokov razmjerit ću. Moj je Galad, moj je Manasija, Efraim je krijepost glave moje, Juda skiptar moj. Moab je čaša iz koje se umivam, Edomu ću pružiti obuću svoju, nad zemljom filistejskom popjevaću. Ko će me odvesti u tvrdi grad, ko će me otpratiti do Edoma? Zar nećeš ti, Bože koji si nas odbacio, i ne ideš, Bože, s vojskama našim? Daj nam pomoć u tjeskobi, obrana je čovječija uzalud. Bogom smo jaki, On gazi neprijatelje naše.